Marija, dobro jutro tebi, dobro jutro svim našim gledalcima. Tako je kao što si najavila, pirotski krčkavalj ovog puta prešao ponovo granicu naše zemlje. U Torinu smo se predstavili, nadamo se na pravi način, ali sve informacije čućemo upravo od direktora Mlekarske škole u Pirotu, Nenada Đorđevića. Dobro jutro. Dobro jutro. Direktore, evo, mi smo najavili jedan lep festival međunarodnog karaktera, da čujemo koliko zemalja i čime smo se mi to predstavili, čime se ponosimo. E pa ovako, održan je Međunarodni sajam u Torinu, to je bijenale koje se održava na svake dve godine u organizaciji Slow Food međunarodne organizacije sa sedištem u Švajcarskoj. Kao što ste i rekli, Mlekarska škola, grad Pirot je predstavljala zemlju Srbiju i našli smo se među 160 zemalja širom sveta koje su članice ove organizacije. Bilo je više od 2000 izlagača, bilo je nekoliko stotine hiljada posetilaca i mogu reći da su svi zainteresovani i bili veoma zadovoljni kvalitetom. Imali su priliku da vide, degustiraju pirotski krčkavalj, a pored toga i peglanu kobasicu. Kada doneli pozitivne utiske. Kada govorimo o pirotskom krčkavalju, koje vrste krčkavalja su imali priliku da probaju svi tamo i kakvi su utisci vaši lično? Ja mogu da kažem da sam zaista impresioniran samim tim salonom. To je jedan veliki salon koji je održan u 6, jel tako, zgrada. I najviše izlagača je bilo iz Italije, samo po sebi, ali je bilo toliko proizvoda, vrste sireva, pršuta, a to je sad podignuto na još viši nivo. Pored toga radile su se radionice, okrugli stolovi, debate, zaista sve teme su dotaknute koje se tiču hrane, a naročito u vezi očuvanja biodiverziteta, kvalitetne ishrane i to je to. Inače, samo da napomenem, Slow Food je jedna organizacija koja je nastala 89. godine u Švajcarskoj kao reakcija na fast food. I ona okuplja sve one tradicionalne proizvode iz svih zemalja širom sveta koji proizvode se na jedan tradicionalan način. I, da kažem, mi smo tu našli svoje mesto. Pirotski krčkavalj i, naravno, peglana kobasica. Pirotski krčkavalj je bio mešanac, kravlji, šta ste sve nosili? Vrste, naravno, nosili smo sve vrste naše krčkavalja. Nosili smo zaštićeni, brendirani pirotski krčkavalj od kravljeg mleka, krčkavalj mešanac i ovčiji krčkavalj. Imali ste priliku, verujem, tamo da probate i vi sve one sireve, krčkavalje, koji je po vama nekako, naravno, pirotski ovog puta izuzimamo, koji je po vama najlepši? Znamo da su Francuzi tu dosta uložili i ulažu, njima je to i tradicija, prosto, kao što znamo, kažu da više od 365 vrsta sireva imaju, bukvalno za svaki dan po jedan, ali su i Italijani svakako tu nacija koju ne smemo da zanemarimo. Ovaj put ću ostati nedorečen, jer zaista u gomili proizvoda vrhunskog kvaliteta zaista je teško odlučiti se. I to ne može stati ovih 5 dana, već kao što ste vi rekli, sirevi za svaki dan. A inače imao sam priliku da probam krčkavalje iz Italije, Francuske, Holandije i svih zemalja koji se karakterišu ovim proizvodom. Učenici ovog puta nisu bili sa vama, vi ste predstavljali lično našu zemlju. Ovakve manifestacije služe da se naprave i dobri kontakti. Da li je možda u najavi neka saradnja i na koji način zapravo zemlje Evropske unije gledaju na nas i na našu tradiciju i na naše brendove koje mi imamo? Ova poseta Međunarodnom sajmu i u samoučešće stvorila je i niz pozitivnih kontaktaka sa proizvođačima proizvoda i nadam se da ćemo uskoro i ostvariti, znači, neku saradnju sa ovim zemljama. Najviše smo sami lično sarađivali sa zemljama Balkana, koje su neko srodne i po jeziku i po tradiciji i po kulturi. Tako da smo tu postavili najviše kontakata, naravno bilo je interesovanja i iz ostalih zemalja i tu smo razmenili mišljenja o hrani, očuvanju hrane, kvalitetu hrane i naravno zašto da ne, da se u neko skorije vreme to izrodi. Nažalost, Torino nije baš blizu, tako da učenici ovog puta nisu učestvovali, ali nadamo se da ćemo nekada u budućnosti i tu ideju ostvariti.
Ali učenici svakako jesu zainteresovani da pohađaju vašu školu, možda je upravo to što, bar mi iz medija znamo da često stigne dobre i pozitivne informacije i često izveštavamo o tome da je Mlekarska škola iz Pirota učestvovala na sajmovima, to su i brojne nagrade, kako učenici reaguju, jer je bilo povećanje možda broja učenika ranijih godina? Evo da odmah da kažemo, za osnovu svega što smo radili, aktivnu kampanju prethodne godine, broj učenika ove godine se drastično povećao. On je u nivou školske 2012-2013. od kada je krenuo pad interesovanja, zajedno sa padom nataliteta. Ako napomenemo da je onda bilo 150 deteta više, samo ovaj podatak da sada smo upisali ove godine 68 učenika, dobija na značaju. I nadamo se da će interesovanje i trudit ćemo se da interesovanje za mlekarsku školu i obrazovne profile mlekarske škole stalno raste. Kroz saradnju sa socijalnim partnerima širom Srbije, kroz obilaske sajmova, radionice, stručnu praksu u drugim zemljama i obilazak sajmova u drugim zemljama, da ćemo samim tim povećati interesovanje za mlekarsku školu i samim tim za prehrambenu industriju uopšte. Kao što ste malo pre napomenuli, predstavili ste i pirotsku peglanu kobasicu u saradnji sa firmom Bojem. Kako su reagovali na peglanu kobasicu? Verujemo da su prvi put u životu probali. Upravo tako. Odmah da napomenem da su ljudi sa Balkana bili veoma zainteresovani, da su već čuli to, ali su sada imali priliku i ljudi iz drugih zemalja. Konkretno najveće interesovanje pokazali su ljudi iz Turske, kojima sam naravno dao promotivne materijale i nadamo se da će uspostaviti kontakt sa njima kako bi i podigli saradnju na neki viši nivo. Tako da mogu sam reći, na osnovu svih proizvoda koje sam probao tamo, da je peglana kobasica nešto izuzetno i da se odvaja od svih karakteristično, specifično po svom obliku i ukusu. Direktore, evo za kraj, šta vas očekuje do kraja ove školske kalendarske godine? Da li imate neke festivale u najavi? Odmah da kažem, imamo puno festivala, najpre sajam Pogačijada u Aleksincu, onda imamo takođe sajam u Novom Sadu, ne, sajam za, tako za isto u vezi proizvodnje hleba, Cheese Fest u Beogradu, nakon toga imamo stručnu praksu koju u novembru mesecu, koju će naši učenici realizovati u Bugarskoj kroz projekat mobilnosti đaka i još puno toga, o čemu ćete biti blagovremeno obavešteni. Hvala vam najlepše. Hvala vama, prijetno. Marija, evo, čuli ste najvažnije informacije kako je bilo u Torinu i šta sve očekuje učenike, ali i profesore Mlekarske škole u Pirotu, tako da svakako ćemo izveštavati i o daljim aktivnostima ove škole.